Kako ide, Remkić? Šta radimo? Sad ćemo da uzmemo da osvetlimo MSI logo. Doradili smo još jedan pleksiglas koji smo šmirlali i matirali. On će da bude difuzor za RGB traku koju ćemo sada lemimo. Ogromno. Ovo je crveni zmaj. Kako će stajati leda? To, bočno. A, bočno će stajati. Znači, prilike dva segmenta će ići ovde, jedan segment će ići ovde ovako, gluganom ćemo to fiksirati. Traka jeste RGB, ali će svetliti samo crveno, znači povezat ćemo 12 V i red konektor crveni. Da bi svetilo samo crveno, nema potrebe da sveti bilo koji drugoj boji, on to onda više nije MSI. Ono što je bitno, da ćemo samo, bukvalno, imat ćemo i RGB osvetljenje, to je nezavisno od ovoga, ali logo ćemo da osvetljavamo isključivo crvenim RGB-om, zato što je crveno... Da, crvenim RGB-om, da, ovo je dobro, crvenom bojom, tako da nema potrebe da bude prikačeno na RGB zbog viška žica i tako dalje. Jednostavno, crveno, da, evo, kućište je tu spremno, radimo na ovome, danas planiramo da ovo privedemo kraju, osim možda neke sitnice, ali eto, radit ćemo i cevi i sve, idemo dalje. Jesmo ga osvetlili? Pa to ne ide tu, ovo ide tu, ali... Ne ide baš tako. Čuo što je bitno, ne želimo da to sad šljašti, ne znam nijako liko, nego da onako lepo, crveno, malkice oscilira i dominira. Ovo ćemo, sad ćemo da namestimo tu još. Aaaa, ovo razvrlo. Ha? To ne može doći na telefon, tu crvenu boju, ali jednostavno to je to. Unutra je odrađeno belo. Ovo je crveno. Ovdje imamo probija kroz rješetke crveno. A, Nemke, si zadovoljan? Yes. Ao, što mi muči. Bez alata nema zanata. Kada se bavite modingom, morate da imate svakaki alat. Ja to skupljam godinama. Nemke mi pomaže u tome. Ovo je Nemke kupio. Ako stoji kod mene. Godinama. Uglavnom, kad nešto hoćete da uradite, morate da imate alat. Poenta priča je da, evo, što se tiče, ugađujemo ovu malu DD C3.2 pumpu. Odlična je pumpa, ima dobar onaj neki, kako beše, ima neku oznaku, još nešto Ultimate. Metalni heatsink hladnjak, magnetna je pumpa, ovdje ćemo da montiramo drain, ovdje su izlaz-ulaz. Lepa pumpica, ono što je činjenica je da su kablovi ultra dugački, ovaj što se tiče power metra i kontrole same pumpe je dovoljno dugačak, pošto je, tako ćemo napraviti neki kanal da dođe na vrh matične ploče, ali ovaj sa Mulexima je stvarno bespotrebno. Nisu štedili na kablovi. Da, sad ja ne znam koja ovdje beše Nemke crvena, koja crvena. Ne znam koja je crvena, koja je crvena ovdje. Šta? Crna, žuta ti je uvek na bok. Na ćošku, tako beše. Da, eto, ali ne na bilo kom boku. Pa navode 12 volti, na 12 volti pumpa. Pa na 12, da. Nikad nisam slikao. Nema veze, uglavnom. Nema veze da slikaš, imaš u telefonu. Imam, znači neka sajta. Sve što nemate u glavi, imate neka sajta, šalo na stranu. Uglavnom ovakve stvari se vode, ali evo sad nisam vodio računa, žurimo da imamo danas jedan dan koji smo izdvojili, Nemke i ja, da sve ovo sredimo. E sad, radimo sliv, tu je ovaj... Da kažemo 5G, sad ćemo da odradimo lepo da bude cela pumpa kako treba i slivovana. Kada merite ovu dužinu, evo vidite ovako, sad kažete ovdje je kraj, do ovdje mi treba. Pa nije tu kraj, kada zbog debljine kabla ovaj se raširi i samim tim se skrati. Znači uvijek pustite malo duže, pa ako treba skratite. Evo ja ću ovog puta pustiti čitavih nekih 2 cm duže, što bi rekao da će biti dovoljno, ostalo će pokriti. Ostalo će pokriti ovaj heatsink gumu.
E, sad, sve to treba da vratim unutra. Koja je žuta, koja je crna, ajde da pogledamo ovamo, da vidite nešto. Dođi, ja vas sve inače zovem da dođete pre PCX forum. Na PCX forumu imate rubriku koja se zove modovanje. Uđete u modovanje, između ostalog tu je i ShadowS tema, ali imate nešto što se zove smernice za modere i tako dalje. U smernicama za modere imate svašta nešto, između ostalog motherboard i dimenzije itd. Ali ono što nas interesuje, evo ovde. Šta je 12 volti? Ovo je 12 volti. Da, da. Kako to treba da izgleda? Sad ćemo mi da odemo i na Eka sajt i da kažemo to je ta pumpa. Evo, pumpa je DD C pump, ali mi idemo, to je kombo sa rezervoarom. Evo ovde i kažemo, evo, to je ovo ovde. To je ta pumpa. Da, da. I proverimo samo, radi na 12 volti. To je 12 volti. I evo, možete čak i da zoomirate sliku pa da vidite ako niste gde ide žuta, gde ide, gde ide crna. Nemke, marker, nemke, marker! E, na šta bi ti samo zamolio? Nemo ništa od toga, puštaš sad. E? Šta volio? Šta puštaš? Šta volio? Šta puštaš? Na mesu, delo. Pumpa je spremljena. Silovani su kablovi, Molex kačić koji sakrivamo, ovo treba dođe do matične ploče kao što rekli, ali kao što vidite mnogo je malo prostora unutra i sve ima svoj neki red ubacivanja. Znači da ne možemo da ubacimo pumpu prvo, jer zato što prvo moramo da ubacimo radijator. Da bismo ubacili radijator, moramo prvo da odredimo kablove, da pripremimo gde će ići, koji što se tiče ventilatora i tako dalje. Sad se bacamo na ubacivanje radijatora, kao što sam rekao, 280 SE, 2x140, tu su Cooler Master 140-ice, zaista lep komplet, to će lepo hladiti i više nego dovoljno hladiti procesor, inače ova kombinacija je dovoljna da ohladi i procesor i grafičku kartu u ovom slučaju, međutim grafička karta ostaje na vazduhu zbog fenomenalnog coolera koji postiže odlične rezultate. Znači, bacamo se, prvo montiramo radijator, pa onda idemo na pumpu. Montaža ide super, uspeli smo sve da namontiramo, pumpa, rezervoar, s one strane matična ploča, sad montiramo bukvalno napajanje i kačimo kablove. Pod mač bata. Pod mač. Čačkalice za zube, ovo je specijal Schrafziger, moram da nabavite jedan, neću da reklamiram firmu, ali evo, za sad smo prezadovoljni kako sve ovo funkcioniše, završavamo cevi sutra, punjenje sistema, grafička karta, i za vikend, nadam se, druženje sa ovim mališanom koji je ultimativan. I evo naredni dan, radimo savijanje cevi. Pošto smo rešili da radimo ovu niklovanu ovaj put, Nemke je nabavio alat specijalni za savijanje ovih cevi i trebamo da savijemo cev bakarnu koja je već niklovana. Međutim, ipak malo do istezanja nikla dolazi i imamo tu malo nekih linijica, mislim da to može da prođe, ipak je ovo prvi put da radimo s ovim cevima. Anemke, ja bi ovo ipak ostavio ovako. Po meni to sasvim legitno može da prođe, okej mi je, to su mikro pukotine na niklu, možda čak može i da se dotera nekim naknadnim poliranjem te krivine. Pitanje je koliko je debel nikl, koliko je sloj debel. Pa ja ne mislim da može nikl da se išta dira, jer to je nanos koji je ispuckao pomalo, nije to ništa strašno, mislim da će proći. Idemo sada da odradimo par cevi pa ćemo da vidimo kako to stvarno izgleda.